ono što je osnovno za trgovinska preduzeća i radnje jeste pravilno vođenje u kepu knjizi. I sami znate da kad se nešto upiše, nema popravljanja. Da li je to baš najbolje? Da li treba biti toliko rigorozan? Da li je trebalo čekati, evo, više od godinu dana, i ko zna još koliko ćemo čekati da dobijemo novi pravilnik o ovoj evidenciji? To je sad pitanje koje je vrlo značajno, izbori su pred nama, ali je i to jedno dobro vreme da sada sa ljudima koji su spremni da nakon prikupljenih informacija sa terena sednu u vladu, novu vladu, i da predlože ono što privreda na određeni način smatra potrebnim. Sam naš projekat, samo ukratko, čime se bavi, naš projekat se bavi regulatornim reformama u privredi i bavi se boljim pristupom finansiranju, pre svega za mikro, mala i srednja preduzeća, privredna društva i preduzetnika. U tom smislu i ova naša inicijativa je pokrenuta i sama ona nije tako nova inicijativa, nego još tamo od 2008-2009. Godine, dok je bila sveobuhvatna reforma propisa i tako dalje, brojne inicijative kako privrednog, tako i javnog sektora, pominje se, često se provlači neophodnost reforme kepu knjige. I sad se tu u stvari kreće, celokupna ta analiza se kreće od jednog pola da kaže ne treba ništa menjati, treba sve da ostane kako jeste, pa do onog krajnjeg pola koji kaže treba je potpuno ukinuti. A između toga takođe ima dosta toga gde kažu da treba ukinuti za vele prodaju, ostaviti za malo prodaju, ili tamo gde se ostavi takođe treba reformisati, ukinuti određene kolone ili drugačije preinačiti i tako dalje. Treba modernizovati oblik vođenja i slično. Sad u ovoj našoj inicijativi mi imamo veliku podršku Ministarstva spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija, koje je veoma zainteresovano da se ovo pitanje reforme ili evidencije prometa i usluga reši na jedan jedinstven način koji će biti sa manje jeli, naravno regulatornog i administrativnog tereta za privredu i za stvaranje boljeg poslovnog i investicijalnog okruženja. Sam zakon o trgovini, u članu 37, predviđa obaveznost vođenja evidencije prometa, nabavke, prodaje, dakle, prometa, robe i usluga. Međutim, na snazi još uvek je kepu knjige koje je doneta, pravilnik o kepu knjizi koji je donet 1996. godine, pa kasnije je menjan i dopunjavan. Tako da zaista smatramo da je uz odličnu saradnju sa Ministarstvom trgovine da je krajnje vreme da se krene i u ovu reformu. Mi smo planirali dakle da taj proces bude sveobuhvatan i da on uključi sve zainteresovane strane, dakle kako trgovce, tako i drugu poslovnu zajednicu, naravno i računovodstvene agencije, ali i one koji najčešće u stvari koriste evidenciju kepu knjige od strane javne vlasti, a to su tržišni inspektori. I već smo imali određene okrugle stolove i imali smo takođe u drugim privrednim komorama, imali smo određene konsultacije i cilj nam je da napravimo jednu dobru analizu i takođe da uključimo i koja su međunarodna iskustva, da vidimo kako je drugim zemljama to rešeno, veoma su korisna iskustva zemalja iz okruženja i da dođemo do preporuka, šta treba da se kristališu te preporuke, šta treba uraditi i kako treba reformisati. Nije nam cilj da to bude, kako bih rekao, često to sa propisima ume da bude što brzo to i kuso, nego upravo obrnuto, da insistiranje na kvalitetu, da se postigne rešenje koje će biti tako da zadovoljava sve koji se ova tema tiče i koji se njom svakodnevno bave. Na primjer, negde se, da kažem, toleriše, pozdravlja i dopušta vođenje u elektronskoj formi, pa, na primjer, štampanje u slučaju terenske kontrole na licu mesta, s druge strane, u nekim drugim slučajevima se insistira da to mora da bude knjiga koja je pečatirana, povezana i tako dalje. Ne znam kakva su iskustva ovde u praksi, obzirom da tržišna inspekcija po pravilu, kako smo mi čuli, da kažem, u skoro 100% slučajeva kada dolazi u kontrolu traži kepu knjigu. Takođe, ono što se izdvojilo u nekim dosadašnjim našim razgovorima kao problem jeste pitanje
takozvane kolone 6 samog obrasca, gde se traži da se unosi cena uplata na račun, pri čemu se pojavljuju određeni problemi u situacijama kada ne dolazi direktno odmah do uplate na račun, nego dolazi do nekih odloženih plaćanja, korekcija cena, da, plaćanja na rate i tako dalje. Pa sad tu bi nam bile korisne informacije, eto kažem, ta kolona 6 pod navodnicima je izolovana kao nešto što nije podatak koji je na jednostavan način moguće implementirati u svim slučajevima i koji izaziva probleme u praksi. Setim se da je neko pomenuo za neku naplatu koja nije izvršena odmah, nego izvršena kasnije, pa je onda to kasnije, posle nekoliko meseci, potrebno vratiti u KEPO knjigu iz tog nekog perioda.